Amangero male očima. Gost nam opet nije došao, da znaš. Ali znam što ćemo da radimo. Nećemo da pesimo. Ne, tverko mi je. Ne, igrat ćemo karaoke. Pevat ćemo karaoke. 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 Stavi sad pavit. A koje pesme, pa, koje pesme znaš? Znam dosta. Čekaj. Juzo znam ja ciganski. Amangero male ođila. Žila bato maše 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 bata. Marko, danas ćemo igrati challenge. Ha? E, i ti ćeš uzmeš ovo. Ovo je naš omljeni, ne možeš. Malo zipa. Drži to. Ko te pipa. The Bluetooth device is ready to help. Pa zar opet, majko? Opet. Svaki put. Znači, ja ću tebi puštati karaoke, a ti ćeš da pevaš, ali nećeš samo da pevaš, nego ćeš i da jedeš i da dubiš na glavi, šalim se, neće da dubiš na glavi, samo ćeš, idem samo da ti donesem, ja, ti voliš da ručkaš sve. Ajde, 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 smina, znam ti u koskarnina, rade crvi u krvi, idam te mrvi, a ti se... Ja ću ti pusti muziku, znaš mi primer od Moby Dicka. Znaš Moby Dicka? Znam. Čuvam njena pisma. Uzmi na puni ust. Ovo svi znaš. Ovo svi znam. Ne treba gutaš. Samo na puni ust. Idemo, krećemo. E, možda daš tako. Glavu punino je sve zbog tebe, kroz vrtu hodan. Meni je nebojne. Ej, pauz. Sad ću krenut. Jedi, smoki, sad smoki da si pojao. Čekaj, čekaj. Skupamo blokade. Ajde još jednu. A čekaj, vidimo. Treći. Ljubav tvoje, kada je sviske blizu se vize. Kada je rada ovo dvoja, kada ti ti blize. Kada je rada ti bolje. Uzmem tvoj broj, da pustim od malo, da dam ti boj. Uvijek neće prijeti, kao ima sve koje ima ti zapra, nije bitno. Kako si prošla pored mene, tako visoka, odličan si. Čekaj na refren. Onda tole neprosto me nane, pravedno. Ili ruku, od neće mi stane, u neku bubu, sad priče ne znam. Čekaj. Kad si bude dobro znaš, ajde sad. Nikada neće da ti što ću tebi znači ti. Sve da ti živo ti ćeš mene ukaliti. Za tvoje oči i u slove mene dati ti. Te ti bude dobro znači. Šta je bez veze? Bez veze, malo. Šta je bez veze? Pa ovo. Kad te osu. Idemo svi! Nikada neće znati šta ću tebi značiti. Sve da ti živo ti ćeš mene uvek tražiti. Da, vi mene. Još jednom. Čekaj, gledaj mi telefon. Halo? E? E, dobro. Neko spužuva. Spužuva Bobu kocka stvara. Nećete mi donositi spužvu, ajde, nosi. Sistema, ajde. Objasni prvo pravila, šta uopšte hoćeš. Pa, treba da pogodiš na osnovu dodira.
Koji je predmet u pitanju? Ok. Opipaj, dobro. Kaži gde da pipam. Ajde, možeš. Ovo je... Lagana. Motorna testera. Šalim se. Čekić. To, pa da. Ovo je bilo lako. Ovo je lagano, pa da kažem ja. A može, pipaj. Jastuk. Cuko. A? Cuko. Kuče. A. Kuče, a? Dobro. Prikrivač neki. To, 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 dobre, ba, dobre. Da ste mi izvene, ja sam ima sinače. Aha, u ne, stavio pauzu. Debra, što si me zvao? Pošto si me z***o. Dobro. Posredit ću se. Jedim challenge. Izvalite. A ako govoriš, poviš na neko pitanje? Ja znam sve odgovore. Smisli pitanje. Bum, to će bude malo. A šta je challenge? On će da popiš ono što ti dam. Šta ćeš da mi daš? Šali se, okej, okay, nešto će da smutiš. Pa da. Dobro, odgovorit ću tačno pitanje. Ajde, izvoli. Koliko je visoka Eiffelova kula? 384 metara. Sad idemo na Google. Pa, brate. Eiffelova kula je visoka... Koliko, ajde? Pa što si mi pitao to ako ne znaš? Zato što je teško pitanje. Pa što piše 300 metara? 300 metara. 300 kruglo? Pa što sam ja povećao za 80. To će zapamtiti. Dobro, popiću to. Ajde. Ti će muškarac sve povećao. Za bolje nisi. Pijemo ovo što smrdi kao Markove noge. Aj Bože, pomozi.